Vi ste imali jednu akciju humanitarnu u vašem salonu, frizirali ste besplatno, tu su bili i, da kažem, neko od mlađih članova ove porodice. Ajmo da se podsjetimo te akcije, kako je proteklo. Bila je devojčica Elvira, kraj osmog razreda, dobila je od salona besplatnu frizuru, šminku, svečanu haljinu, sandale, torbicu i sve što ide uz to. Pretvorili ste i u princezu tog jednog dana, jel tako? Mnogo je bila lepa, meni je bilo zadovoljstvo. Ja često njima pomažem, volim da im pomognem i žao mi je što žive u ovakvim uslovima. Evo, danas ste ovde sa Udruženjem Dobra Vila, zdravstvenim medijatorom. Kakvi su vaši utisci posle ovog susreta? Pa, strašno. Mislim, stvarno žive u jako lošim uslovima. Za 21. vek nemaju vodu, nemaju struju, plafon će da padne. U jednoj sobi toliko mnogo? Da, u jednoj sobi su. Znači, nemaju ni dovoljno ćebiće, ni pitanje su i drva. Hoćete li nastaviti sa vašim humanitarnim aktivnostima? Naravno. I dalje? Danas ste doneli hranu, neka sredstva za higijenu, da, nešto najosnovnije što je potrebno. Hoćete li ih posećivati u budućem? Naravno, oni su svakodnevno kod mene. Moj salon je uvek otvoren za njih, oni često dođu, pomognem šta mogu, koliko mogu.